Ćao ljudi, ja sam Heni. Ja sam Popov. A vi gledate IDJ Quiz. Koliko pregleda ima pesma Mama nemoj pitati? Mama nemoj pitati ima 6 miliona i 100 hiljada pregleda. Ja sam mislio da ima 4, brate. To ima na Spotify-u. Popov će da priča o njegova prva emisija. Znaš kako, brate, MBM je poslao neke bitove. Ja znam, brate, priči tamo. Poslao neke bitove, izabrali smo neki bit, bacili lajne te, bra, ajde, radimo duet i bapete, to je to. Popo prvo nije hteo, kao, brate, ne znam ovo, ono, vamo tamo, poslao mi je refren i ja se nešto izložio na traku i kao, aj, radimo, bukvalno smo je završili za par dana i izbacili. To je to, bukvalno, da. Koja je prva pesma koju je Popov producirao? Te bre, ja ne znam ono. Zbunio se čovjek. Prva pesma koju je producirao za generaciju Z. Ajde da kažemo, prva pesma koju je producirao, remix na pesmu Bube Korelija, Opasno. Ono što ja znam. Pa brate, nije. Znaš, prva pesma koju sam producirao za Z je bila Otrovan, a ovo što sam producirao, to je bilo ono, ko znaš, tate bre, neki beat, ono, trap pre 10 godina bukva. Dobro, znao sam ja i za Otrovan, brate, sam mislio kao pre Zeda, ovo ono. Pa, bre, pre Zeda je sigurno bio neki ono bitić. Bitić? Bitić. Dobro. Sa kojim ženskim izvođačima je Heni snimio duetske pesme? Sa Editom, sa brate Breskvicom. I sa Vojašankom. I sa... To je to, Da, brate. Sedi tu izbred sada. Biće tu još, ali to je to za sada. Ne, za sada je to. Koliko ima ljubavnih parova u generaciji Z? Nula, brate. Puj, jedan siguran. Zera i Marko. U stvari, jeste. I više nema, za sada nema. Drugo je svačega, sada nema ništa. Popovski Turin. Popovski Turin, oh, majko, mi su prsli tebe, Popovski Turin, ne! Da, nisu se sedni, oh, brate. Nula, bure, spakle. Zato što mi mnogo mislimo o muzici, brate, i tim stvarima, ne gledamo ko je tu. Mi smo u projektima, bure. Mi smo u projektima, mi pravimo biznis, razumete, a oni se vole. Ljubav nije, posao nije ljubav, mi smo profesionalci. Kako se zovu Đorđijeve pesme sa EP-a? Ja znam, brate, ono... Znam jednu, bure. Ja sam Indijanac, majko, joj, Marija, Indijanac. A Indijanac mi je ostalo zato što li peva da je Indijanac, brate, što mi je bilo fascinantno. To ne mogu da zaboraviš bukvalno te, brate. Ne mogu da zaboravim, bili smo na aerodromu, brate, kao je, što je Đorđe izbacio. I kreće, ja sam Indijanac, majko. I to mi je ostalo u glavi. A Marija je druga i treća, ne znam kako zove. Sa kim često mešaju Popova? Uje, moramo slabi udar. To te, bre, ono, svi znaju bukvalno. To svi znaju, upoređuju ga sa Nućijem. Tako da Popov. Jednoće je brat, tako ljudi misle. Tako. Što nije, brate, laž? Što nije laž, ali nisu u krvnom srodstvu. Ali su se pobratimili. Pa mislim da sam imao. Alo, ljudi se ono, slikaju se sa mnom, brate. I ti razmišljaš, da li ja, se slikaju zato što sam Popov ili zato što misle sam Nući? Popov ili zato što misle sam Nući, bukvalno. Jebi. Ko je smuvao više devojaka na snimanju spota? Čekaj. Na snimanju spota? Ja nemuvam ribu na snimanju spota. Ja nisam, brate. Koji se nikom na snimanju spota? Ti prvo smuvaš ribu pa onda ubaciš u spot. To je, mislim, radim i nekad i ja. Ja bih rekao niko, brate, ne znam šta ti kažeš. Niko, nismo... Posle spota mi nemuvam ribu. Ne znam da njega, ne znam da sebe, tako da verovatno... Evo, mi smo umorni. Idemo ako me nisi rekao te, bra, znaš. Brate, pitan, ili ako si otišao negde, brate, posle toga ga biraš. Ne, otišao sam, ali nisam ništa radio, ni sa kim. Totalno sam, ono, muzici, ja ne volim devojke, ja sam gej. Jera, ovo je baš glupo, nema što sam meni, ne smo pričali. Dobro. Kada bi morali da birate jednog člana koji će ostati u generaciji Z, ko bi to bio? Vojaž ili Zera? O, brate, reći ću sad ovako, pazi ovo. Zera je tu s nama konstantno, radi zajedno s nama trenutno na projektima i tako dalje, a Vojaž voli malo da vrda često vamo, često vamo, tako da volim jedno i drugo, brate, ne mogu da kažem, ali trenutno tebra mi je lakše da radim sa Zerom, brate, zato što ono, ona...
Ne vrda. Ne vrda, brate. Ne vrda, ovo je vrda malo. Kako ide lokativ od Popov? Kako ide? Šta? Lokativ od Popov? Šta od Popov? Lokativ. Lokativ od Popov? Dobro. Ja znam ne, Bure, znaš. Popove! Lokativ. Genitiv, da ti ne znam. Ko šta, koga čega, kome, čemu. Koga šta divim. Koga šta divim, šta ide dalje? Kako šta, koga čega, kome, čemu, o kome, o čemu. Pa ono kad nekog dozivaš kao, o, pope, šta si pope, rekao? Šta si rekao? Popove. Nije lokativ to. Šta si rekao? Tako nije, ja sam rekao pop, ma ne znam se. Ma ne znam, nije onda, brate. Ma lupi, ajde reci, brate, čekaj, ja, rekaj, nominati genitiv, akuzativ. Ne, akuzativ, s kim, s čim? Popara, razumeš? O kome, o čemu, o Popovu? O Popovu, brate. O Popovu, to je o Popovu. Kako smo, brate? A, brate, ja sam mislio, ma da, nema vez, ja sam završio gimnaziju, inače, sve sam zaboravio. Ko posle nastupa ide prvi da spava? Kako kad, brate, realno. Ali posljednji put ih je nije to. Posljednji put ih je otišao da spavam, da. Sam nekom devojku s nastupom imao. Šalim se, sam, nisam imao sreće ove nedelje. Šalim se, sam sam otišao da spavam. Ne volim ja posle nastupa da blejim previše s ljudima, umoran sam. Smeta mi glasna muzika i onda ne mogu se uspavam i onda to bude loše. Ja sam, brate, blejao sa našim DJ-em, brate, koji voli malo da popije više, razumeš? A kad je on otišao, si ostao da blejiš? Da kuntam, brate. Da kuntaš? Kebra. Tako je. Znaš. Kom članu generacije Z najviše prilaze devojke u izlascima? Pa, brate... Ne prilaze. Prilaze, ono. Kom kao priđe? Nikome ne prilaze. Realno. Kome prilaze? A verovatno vojažu, brate, ajde kažemo. Pa nije, on je onako malo nadrka, znaš, kad smo u klubu i nešto, on je naš, ono, tu je sa nama, nećemo mnogo pričati s ljudima, znaš. Ali hoće ljudi sa njim, brate. Pa, brate, nisam to prilazio. Možda je bolje pitanje, ko najviše prilazi? Realno, ko? Mući. Ma ti, Buras. Šta ja prilazim te, bre? Ja ne izlazim iz studija. Ne smo da odgovorim na pitanje. Teško pitanje. Da li ste nekada bili sa istom devojkom? Ne. Nikada. Niko? Ne, bujo. Kako misliš? Kao zajedno? U istoj prostoriji kao? Da, ne kapiram. Stolaka. Bili smo, da. Ne, bre, to se ne dešava u generaciji Z. Nadam se. Sa kim se poslednje Heni posađao iz vašeg labela? Poslednje? Sa Breskvicom. Zašto? Pa, zašto? Zato što, ono, mislim, s vremena na vreme se sa nekim posvađamo, ono, radimo isti posao i tu dolazi do nas suglasica i uvek se nešto prepiremo, ovo, ono, ali to i na kraju uvek ispane top, uvek iz toga izađe neki dobar projekat. Tako da, mislim da je posljednji put da sam se prepirao sa Breskvicom, brate. Prepireš se ti, brate, sa svima, ali ono... Ali dobro, posljednji put je s Breskvicom. Ajde. Koja učesnica IDJ Showa se pojavila u Nućijevom spotu? Koja učesnica IDJ Showa se pojavila u Nućijevom spotu? Dobro, ja ne znam to. Ne znam to. Dobro. Kom spot? Kad? U lokalu. Ko je gdje se pojavio, ja bih u snimanju. Ako mi nađeš frame da vidim Amnu u tom spotu, da, brate, daj frame. To je laž. Heni, ko je bolji producent? Popov ili Jensen? Popov ili Jensen, ko je bolji producent? Ajde, žekaj. Brate... Klikni ga prvo, alo. Evo, kliknuću ga, iako je pitanje za mene. Da, vezi. Au, koliko teško pitanje. Ne, zavisi da... za koju vrstu muzike. Ako se radi Nućiju, onda je bolji Popov. Ako se radi, na primjer, Meni traka, onda je bolji Jensen. Ali Popov je u posljednje vreme krenuo si realno, brate, ono, da radiš kao artist. Tako da si malo zapustio, brate, svoj producentski moment. Tako da ću kažem trenutno Jensen. Ja bih se složio, brate, s tim, da. Trenutno Jensen, da. Žrtvovao. Imao sam ja, brate, svoju eru, razumeš, i DM tu neku sa Nućijem. Da. Pre toga sa Vojažem Breskvicom.
Ali sad, brate, mnogo manje produciram, ono više gledam kao artist da se izgradim, tako da složio bi se s tim. Jeans je najbolji producent trenutno na Balkanu, ljudi to tek skontati za dve godine kada shvate koliko zapravo smo uticali na estradu. Kog datuma su se smuvali Relja Torino i Teodora Popovska? A, Boris, kako to? Ne znam kako datum. Ajmo ovako, znači imala je 17 godina. To je sigurno. To je znači. E sad, da kažemo da je to bilo prošle godine, znam onaj snimak, znači imali su majice na sebi, nisu bili u jaknama, znači možda je u maju prošle godine. Koga više prepoznaju na ulici? Tebe, brate, moju knezu najviše. A brate, znaš da ne znam. A znaš kako, brate, kako kad? Da, zavisi ko je tip osobe. Znaš ono, ako bi da naučio o meni, onda, brate, mene više prepoznaju. Da. Pa ne znam, brate, nekad prepoznaju mene, nekad Popova. Uglavnom, fine devojke prepoznaju mene i ono, pa sam se ja jednoga Heni, baš je sladak. Fine devojke njega, da. A brate, one opasnije, one napumpane su pozorno. Ukoliko IDJ kvizova je učestvovao Heni? Pitaj Boga. Ne zna ni on, brate, ja mislim da ima 10 minuta. Sad ću ti kažem sve, ovako. Prvo sam bio sa Nučijem. Pa sam onda bio sa Editom. Pa sam onda bio sa Breskvicom. Bio sam sa Maharinom. Pa sam bio sa Breskvicom. I sad sam sa Popovom. Pet. Bilo kvizova? Dobro, pet. Alo, pet. To je loš. Treba manje se pojavljati u mediju. Pričali smo. Jel najviše dao od svih, ono? To je to, brate. A zato što koristim potencijal. Rekord, razumite, koristim potencijal IDJ-a, brate. Gdje rekord, lagani? Držim jedan jedini rekord. Dobro, to je. Top. Ovo je bio naš kviz. A ja pričam sad. Dobro, ne mogu doći ja prvi deo. A ti si rekao već. Aha, ajde. Znači on je prepolove. Dobro, ajde. Ćao, ovo je bio naš kviz. Nadam se da vam je bilo zabavno. Vidimo se u nekoj od sledećih emisija. Bacite like, share i subscribe. Ćao.